ono što je uvek, mi ono što je prvo odnos, da pokažemo zadovoljstvo i sreću da smo ovako u velikom klubu, da imamo priliku da igramo ovakve utakmice i da pokažemo da iz dana u dan rastemo oko utakmica, smo iz dana u dan bolji kao tim i da uvek, još uvek imamo prostora da napredujemo, e, to hoću da se vidi, da se vidi da mi hoćemo da napredujemo i da radimo to. Ako to budemo radili, da ćemo budemo zadovoljni. Šta nam treba? Treba nam modovi. Kako? Svi zajedno. Kao tim. Ne, što ste? Da nas vidi od početka do kraja. Da vidi svi, a oni kao sete. Čura bi šta i njega rata da kako to. Ne, kiži pin da to šte. Ne, čimi no čkarati no škar mi se cuzgir kodo. Da smo dobar tim i kad radimo stvari, onako kako mi znamo da ih radimo, da smo najbolji tim. Ne, evo, ari, ari, ga, mato, mati, doki. Ne, što su no, ko omujte, tada kajete, doki. Ne, so on, če da se čkarati no, a ima vada mo šo mi stik tam da. Ajmo, momci, da svi to vide. Ne, kjo mu se im se odajem, što čkarati. Ajmo, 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 Ajde, ajde. Ovo, ham, kivi, želite, ovo, ne. Sa koji će kao?